Hvala vam svima, hvala naravno i Kulturnom centru Novog Sada, direktoru gospodinu Bojanu Panajotoviću. I Srpska Golgota i Vaskrsnuće 1916. godine, kada izgovorimo te reči, uvek nam padne na pamet da nijedan dan, nijedan čas, nijedna godina u tom velikom ratu nije bila okončana, a da nije bila i opisana i zapisana krvavim mastilom na bezbrojnim leševima cveta srpske mladosti, palog na ratnim poljima od Beograda do Soluna i Vida, pa sve do Tunisa. I vrhunac tog ratnog klinča upravo se dogodio 1916. godine. Ne samo u Srbiji, ne samo sa srpskim narodom, već i u celoj Evropi, pa i u celom svetu. Međutim, ni strahote Verdena, ni užasi bitke na Marni, ni strahote bitke na Soči ne mogu ni približno da dočaraju epsku katastrofu kolosalnih razmera koji je srpski narod, srpska vojska i srpska država koju su doživjeli krajem 1915. godine i u 1916. godini. Dakle, svaka godina je bila strahotna za srpski narod, svaka godina Prvog svetskog rata, ali ova 1916. ona zaista može se samo opisati kao jedna priča, može se opisati rečima da je to bila jedna priča dostojna neke biblijske ili mitske sage o titanima koji su nekad hodali ovom zemlju. O samoj Golgoti preko Albanije, na prošloj tribini, veoma nadahnuto je govorio moj uvaženi kolega i prijatelj, a naš ugledni istoričar, gospodin Srđan Graovac, ali nikada nije na odmet da pomenemo da je pred naletom neprijateljskog moloha srpska država i srpski narod da su krenuli u novu veliku seobu Srba u novembru i u decembru mesecu 1915. godine i za svega nekoliko desetina dana, za svega nekih mesec dana prevalili su ogroman put, užasan put preko Albanije da bi spas potražili na obalama dražesno urešenog Jonskog ostrva Krfa i zaista su pomislili da je spas tu i zaista spas jeste bio tu, ali ne i za nekih 5400 stradalnika iz Golgote koji nisu uspeli da dočekaju ova pločenje na ovome svetu, jer ih je kamenito vido poslalo u dubine plave grobnice, tamo gde školjke san umoran hvata, kako to reče pesnik. U dubine, kažem, plave grobnice je spušteno 5400 posmrtnih ostataka tih Prometeja, Nade i Apostola Jada, a u mauzoleju, na samom ostrvu Vidu, dakle u Kosturnici, koja je podignuta 1938. godine prema arhitektonskim planovima, odnosno prema arhitektonskom projektu Nikole Krasnova. Tu je pohranjeno, tu je sahranjeno 1232 kasete, sahranjene su mošti ratnika čija su imena bila poznata, neki 1532 ratnika su sahranjena u dva spoljna bunkera, i tu su sahranjeni ratnici čija imena nisu bila poznata, a do tada su svi oni ležali u nekih 27 grobalja, srpskih grobalja na Krfu. U svega 2 meseca, dakle u decembru i u januaru mesecu, pa sve do februara, u Golgoti je stradalo preko 60.000 srpskih vojnika i preko 60.000 civila, dakle nekih 120 i preko 120.000 Srba, 120.000 građana Srbije. I na Krf je stiglo, tada u februaru mesecu, oko 150.000 potpuno iznurenih, bolesnih, i civila i vojnika, i na Krfu se desilo jedno čudo. Pod uticajem povoljne klime, dobre ishrane, odmora, srpska vojska, vojska mrtvi, kako su je neprijatelji Austro-Ugarska i Nemačka proglasili, jer su smatrali da oni živi iz albanskih planina, iz Prokletija, iz albanskih močvara na jugu Albanije, ne mogu ni izaći živi, ta vojska mrtvih dočekala je vaskrsnuće. Krv je u nekoliko meseci, 1916. godine, pa sve i do kraja rata, do 1918. godine, zaista bio Srbija u malu, ili Srbija u egzilu. Jer tu se preselila cela jedna država. Odmah su po dolasku na Krf organizovana je kompletna državna uprava, lokalne vlasti na Krfu su zgradu Nacionalnog teatra ustupili Narodnoj skupštini Kraljevine Srbije i tu je ona održavala svoje sednice između 19. januara 1916. godine pa sve do 19. novembra 1918. kada se vratila u oslobođenu otadžbinu. Nedaleko od Nacionalnog teatra, to jest od tadašnjeg sedišta Narodne skupštine, nalazi se i danas hotel Bela Venecija i u tom hotelu je bila smeštena srpska vlada. Vlasnik hotela, Janis Gizis, je imao 3 kćerke i sve 3 su se udale, kasnije su se udale za Srbe. Jedna od njih, Augusta, bila je udata za Milana StojedInovića, budućeg predsednika vlade Kraljevine Jugoslavije, koji je nekih 20 godina kasnije, 1936. godine, bio mecena onom mauzoleju, kosturnici, spomen mauzoleju srpskih stradalnika na ostrvu Vido. Dakle, on je finansirao izgradnju tog mauzoleja po projektu Nikole Krasnova i na taj način se, makar na neki u stvari način, se odužio svojim saborcima iz tih sudbonosnih i stradalnih godina Prvog svetskog rata. Takođe, pored Srpske vlade i Narodne skupštine, na Krfu je uspostavljen rad i svih ministarstava i drugih državnih organa. Odmah je počeo, odnosno nastavljen je rad Narodne banke, pa su čak isplaćene i prve zarade, prve plate činovnicima, službenicima, ali na prvom mestu vojnicima, koji su se u hladovini maslinjaka oporavljali od užasa albanske golgote. Takođe, nastavljen je i rad diplomatskih predstavništava, savezničkih i neutralnih zemalja u ratu pri vladi Srbije. Svi su oni, dakle, našli svoje mesto na Krfu. Gotovo neometano je radila i državna štamparija. Čak ta državna štamparija je radila i tokom albanske golgote, dakle, tokom prelaza. Ali na Krfu, naravno, da je u mnogo povoljnijim, mnogo stabilnijim uslovima nastavila rad i tokom ratnih godina zaista objavljeno je na Krfu mnogo publikacija stručne i umetničke literature, udžbenika i knjiga čak i za decu, a pravi biser srpske periodike upravo je iznedren na Krfu 1916. godine. Bile su to novine, srpske novine, koje su objavljivane u nekih 10.000 primeraka. Takođe, pored državnih organa, ministarstava, na Krfu su svoje mesto i svoj rad obnovili i organi lokalnih samouprava iz Srbije. Tako da je odmah počela sa radom gradska uprava Beograda, pored nje čak i opštinske uprave nekih opština, nekih naselja iz Srbije. Naravno, uprave koje su se mogle kompletirati. Mnogi su ostavili svoje mošti u albanskim planinama, neki naravno nisu ni krenuli, ali uglavnom država je nastavila svoje postojanje na Krfu. Obnovljen je rad i neki sportskih udruženja, sportskih društava, a pokrenuta su i neka nova. Naprimer, sportska društva Srpski mač i Velika Srbija su nastavili svoj rad na Krfu. Pa je održano i nekoliko sportsko-kulturnih manifestacija, održano nekoliko fudbalskih utakmica sa savezničkim ekipama, sa ekipama u stvari savezničkih vojnih kontingenata. Dakle, život srpskog naroda i srpske države je nastavljen. Ali bez obzira što su Srbi za sva vremena na Krfu i u Grčkoj našli svoje velike prijatelje, svoju braću. Jer upravo tu na krfu je i izvezena ta snažna nit između srpskog i grčkog naroda. I bez obzira što su Srbi ostavili neizbrisiv trag, čak i neizbrisiv trag u sferi materijalne kulture na krfu, bez obzira na to, Srbi su željno hteli natrag u otadžbinu. U tom vaskrsnuću oporavljena srpska vojska je od saveznika dobila potpuno novu opremu, naoružanje, dakle logističku i materijalnu opremu, dobila i nove uniforme koje su ovoga puta bile plave boje, identične francuskim uniformama, pored tradicionalne vojničke šajkače, uveden je i šlem sa ugraviranim grbom Kraljevine Srbije, ali bez obzira na to što je srpska vojska koristila vreme od neka 2 meseca radi oporavka i obuke, bez obzira što su ti skeleti, kako su ih zvali, ponovo postali vojnici, ipak je srpska vojska bila i tekako desetkovana. Tako da je izvršena i njena reorganizacija, ukinuti su pozivi u jedinicama, smanjen je i broj pukova, smanjen je i broj divizija, ali sve u svemu u rekordnom roku, već do početka aprila, srpska vojska se u potpunosti oporavila, gotovo u potpunosti oporavila. U stvari oporavila se u toj meri da je mogla da nastavi rat. I već u aprilu mesecu francuskim brodovima srpska vojska se prebacuje u Solu, kako bi zauzela svoje mesto na Solunskom frontu koji je uskoro i otvoren. Zajedno sa tih stotinjak hiljada ljudi koji su stotinjak hiljada pripadnika Srpske kraljevske vojske koji su prešli u Solun, prešlo je i nekih 52.500 vojnika iz Golgote preživelih vojnika koji su do tog trenutka, do aprila i maja meseca, svoj oporavak provodili u Bizerti, u tuniskom lučkom gradu na severu Afrike, koji je u to vreme bio francuska pomorska i vojna baza. Dakle, na sever Afrike je u januaru mesecu, tokom decembra, u stvari januara meseca, je prebačeno nekoliko desetina hiljada srpskih vojnika, jednako, dakle, u sličnoj operaciji kao što je to urađeno i sa vojskom koja je prebačena na krv. Oni koji nisu mogli da odu na krv iz različitih razloga, a koji nisu bili toliko životno ugroženi, oni su prebacivani na sever Afrike, dakle u Bizertu. I Bizerta je do kraja rata u stvari služila kao jedan sabirni centar i centar za obuku srpske vojske i ne samo rekonvalescenti, ne samo oporavljeni vojnici, nisu samo oni svoje mesto našli u Bizerti i odatle kretali dalje na Solunski front, već su i svi dobrovoljci iz brojne prekookeanske dijaspore, dakle iz Australije, iz Amerike, iz Severne Amerike, iz Južne Amerike, svi bi oni prvo dolazili u Bizertu, u Tunis, pa bi onda odatle, nakon kraće ili duže obuke, bili prebacivani na Solunski front. Svoje mesto u Bizerti je našla i Milunka Savić, o kojoj je poslednjih godina toliko govorimo, nažalost, prethodnih godina i prethodnih decenija i nismo toliko govorili. Takođe, na 24 groblja u Severnoj Africi i u Tunisu i u Libiji i u Alžiru ostalo je da leži 3226 srpskih ratnika, srpskih vojnika, čiji je oporavak u francuskim vojnim bolnicama jednostavno nije uspeo. Uglavnom, prebacivanje srpske vojske dogodilo se između sredine aprila, tačnije od 12. aprila do 21. maja, a među prvima na Solunski front je došao dobrovoljački, čuveni dobrovoljački odred majora Vojina Popovića, ili kako ga ja zovem, vojvode od Kajmakčalana, u stvari vojvode Vuka, i nakon dvomesečne obuke, 24. juna 1916. godine, nekih 145.000 oporavljenih, spremnih i i borbe željnih i slobode željnih vojnika je bilo pripravno na Solunskom frontu. Solunskom frontu, ili kako ga u zapadnoj historiografiji nazivaju i Istočni front, i Balkanski front, neki ga nazivaju i Južni front, za nas u našem kolektivnom sećanju i u srpskoj historiografiji po tragediji i slavi ostao upamćen kao Solunski front. To je bio jedini put srpskoj vojsci, kako to kaže pesma. Dakle, preko Solunskog fronta je bio, za Srbe je jedini put u slobodu i otadžbinu bio tuda. Preko tog fronta. A za to vreme otadžbina Srbija je krvarila. Odmah po povlačenju srpske vojske i srpskih državnih organa i vlade izvršena je okupacija zemlje, Srbija je raskomadana i na osnovu, njena teritorija je raskomadana i na osnovu sporazuma iz Sofije 1915. godine Srbija je podeljena, kompletna državna teritorija je podeljena uglavnom između Austro-Ugarske i Bugarske, i to na taj način što je Austro-Ugarska u svoju okupacionu zonu uključila zemlje zapadno od Velike Morave i praktično Metohiju i sever Albanije, naravno zajedno i sa Crnom Gorom, dok zemlje istočno od Velike Morave, uključujući tu i Kosovo, kao i Makedoniju današnju, ondašnju Južnu Srbiju, to je sve pripalo Bugarima. Austro-Ugari su od svoje okupacione zone 1. januara 1916. godine organizovali vojno-generalni guvernman Srbija. To je bila u stvari tipična administrativna, okupaciona administrativna jedinica ili jedinica okupacione uprave, na čijem čelu se nalazio guverner Srbije, general Johan Salis Sevis, kao zemaljski komesar, odnosno njegov pomoćnik. Na tu funkciju je postavljen čuveni istoričar i veliki srbomrzitelj Lajo Štaloci, nekadašnji agent Franca Jozefa i Đule Andrašija i Benjamina Kalaja. Na čelo žandarmerijskog odeljenja doveden je potpukovnik Ferdinand Pol, a na čelo političkog odeljenja, takozvanog Ministarstva opštih poslova, doveden je major Slavko Kvaternik. Mislim da ne trebamo posebno rezimirati njegovu biografiju. Početkom jula meseca Salis Sevis je smenjen i na njegovo mesto je doveden arhineprijatelj srpskog naroda i slobodne srpske države, general baron Adolf von Remen. Okupacioni sistem u Srbiji i život naroda u okupiranoj Srbiji bio je jako težak. Odmah po okupaciji, zapravo nije se znalo da li je gore bilo za one koji su otišli, mislim svakako, oni koji su preživeli, osetili su i tračak slobode i tračak oduška. A opet, ovi koji su ostali smatrali su da ne moraju da prolaze kroz Golgotu i kroz sve one nedaće kroz koje su prošli Srbi tokom albanske Golgote, ali ispostavilo se da to i nije bila baš mudra odluka ostati pod okupacionim sistemom, ali neki ljudi jednostavno nisu imali izbora, jer je Srbija veoma brzo okupirana od oktobra do decembra meseca 1915. godine. I odmah po okupaciji agresorske i okupacione vlasti su se ustremile na srpsku inteligenciju, ugledno srpsko građanstvo, na srpske trgovce, sveštenike i tako dalje. Na hiljade njih je automatski odvedeno u internaciju, u desetine i stotine internacijskih koncentracionih logora zapravo, koji su se nalazili širom Austro-Ugarske, Bugarske, Turske i Nemačke, najviše naravno u Austro-Ugarskoj, a hiljade njih je momentalno i usmrćeno, na licu mesta. Bila je dovoljna samo sumnja da neki građanin, jeli, u porobljenoj Srbiji bavi se nekim subverzivnim radom, i to je bilo dovoljan razlog da se odmah primeni smrtna kazna koja je najčešće izvršavana vešanjem. Austro-ugarske i bugarske vlasti bile su svakako nemilosrdne prema srpskom stanovništvu i cilj je bio jednostavan. Namera je bila da se potpuno zatre, da se potpuno poništi kompletno srpsko kulturno nasleđe, kompletna srpska kulturna baština i uopšte trag istorijskog nasleđa, odnosno prisustva istorijskog nasleđa srpskog etniciteta u Srbiji. Jednostavno da Srbi i biološki, dakle i fizički i duhovno potpuno nestanu. To su bugarske vlasti čak otvoreno i zagovarale. Kada su ušle u rat prethodne godine, u oktobru 1915. godine, oni su zvanični komunike vlade, u zvaničnom komunikeu vlade nalazio se zastrašujući zaista jedan iskaz u kome je bilo rečeno da Bugarsku više ne interesuju nikakve kompenzacije u pogledu teritorija u Južnoj Srbiji, odnosno u Makedoniji, nego, kako rekla njihova vlada tada, mi jednostavno želimo da Srbi i Srbija zauvek nestanu. I, Boga mi, oni su to prilježno, taj svoj plan prilježno primenjivali i trudili se da ga na što bolji način izvrše. Prema izveštajima samih austro-ugarskih vlasti, vojnih vlasti, iz 1917. godine, na teritoriji Srbije je ubijeno nekih 3500 civila. Nelegalno, kako su oni to zvali, mislim, sve je to nelegalno, pa pobogu i okupacija je nelegalna. Ali oni su, dakle, sami utvrdili i sami izneli to saopštenje da su ubili 3500 civila. Sad, ako su oni sami priznali da su pobili 3500 nevinih ljudi, mislim, možemo i da zamislimo kolika je to cifra, o kojoj se cifri zapravo radilo, o kojem broju ljudi. A možda i ne moramo da zamišljamo, zato što su određene anketne komisije u Carevinskom veću, zapravo u parlamentu Austrijskog carstva, te iste 1917. godine, došle do rezultata istraživanja prema kojima je u Srbiji ubijeno preko 30.000 civila. Što zbog odmazde, što iz čistog ubilačkog i zločinačkog hira. Naročito su u tome bili, da se tako izrazi možda i neadekvatno, revnosni bugarski okupatori, zbog čega je naredne 1917. godine izbio čuveni toplički ustanak. Srpskom pravoslavnom sveštenstvu je bilo zabranjeno da vode matične evidencije, crkvene, dakle, knjige, po julijanskom kalendaru, morali su da primenjuju gregorijanski kalendar. Te okupacione vlasti su išle do te mere da su čak menjale i gradske ili seoske horonime ili toponime ili nazive ulica, dakle nazive određenih gradskih ili seoskih naselja, ukoliko su ti nazivi odražavali neki srpski karakter ili imali prefiks srpski. Išli su čak dotle da recimo nisu dozvoljavali imena ulica čiji nazivi su u srpskom jeziku prema vrsti reči pripadali nekom, imali u stvari neki pridevski, prisvojno-pridevski karakter. Naprimer, Sarajevska ulica u Beogradu ili u Čačku. Ta ulica je morala, ime te ulice, naziv te ulice je morao biti zamenjen, jer su austro-ugarske vlasti procenile da je zapravo to ime te ulice, naziv te ulice, da je on izraz velikosrpskih hegemonističkih teritorijalnih pretenzija. Mislim, oni došli u našu zemlju, okupirali našu zemlju i kažu Srbi imaju velikosrpske hegemonističke teritorijalne pretenzije. Mislim, to nije ni čak ni paradoks. To je čist paradoksizam. Ali, da ne govorimo o nekim starim nazivima ulica ili gradskih naselja, seoskih naselja koji su postojali u ime ili koji su vremenom davani u ime neke slavne istorijske srpske ličnosti, to jednostavno, ili u slavu nekoga događaja iz srpske istorije, to jednostavno nije moglo da opstane. Umesto tih naziva, na primjer, ulica i gradskih naselja, gradskih ili seoskih naselja, na njihovo mesto davane su nazivi po nekim uglednim nemačkim, austro-ugarskim ili mađarskim vladarima, pa tako su glavne ulice u Beogradu dobile imena cara Franca Jozefa ili nadvojvode Fridriha i tako dalje. Školski sistem, obrazovno-školski sistem u Srbiji je uspostavljen odmah, po uspostavljanju, po organizovanju okupacione uprave i on je trebao da posluži, dakle cilj je, već možete i pretpostaviti, bio da radi na prevaspitanju, odnosno cilj je bio u prevaspitanju srpske omladine, srpske školske dece, u pravcu, u smeru poništavanja bilo kakvog srpskog nacionalnog identiteta. Pa su onda u tu svrhu, naravno, zabranili ćirilicu, ne samo u školama. Ćirilica je bila apsolutno zabranjena u celoj Srbiji. Zabranjena pogotovo u nekim poslovima javno-pravnog karaktera, ali i u privatnim poslovima, odnosno u poslovima privatnog karaktera. U školama nije postojao srpski jezik kao nastavni predmet, već srpsko-hrvatski ili hrvatski čak. A naravno, jedino dozvoljeno pismo bila je latinica. Što se tiče samog nastavnog kadra, okupacione vlasti su dovodile uglavnom islužene oficirske kadrove iz Austro-Ugarske, koji su opet uglavnom bili hrvatske narodnosti, i oni su služili u Srbiji kao učitelji, kao profesori, kao nastavnici. Od aprila 1916. godine dozvoljeno je bilo i starom nastavnom, srpskom nastavnom kadru da se ponovo zaposluju u školama u kojima je radio do rata ili do okupacije, ali pod uslovom da radi samo na predmetima takozvanog ručnog rada, ili što bi mi danas zvali tehničkog obrazovanja ili domaćinstva ili nečeg sličnog. Mislim, čak i iz toga mi možemo da vidimo šta je bilo namenjeno srpskom intelektualcu ili šta je bilo namenjeno srpskoj inteligenciji i na kraju krajeva srpskoj mladosti, čime da se bavi. Da se bavi onim poslovima koji će negde u budućnosti biti od neke koristi novim gospodarima srpskog naroda. Bar je takva bila percepcija okupacionih vlasti. Privreda je bila potpuno uništena. Dinar, srpski dinar je izgubio svoju vrednost, odnosno spao je na četvrtinu svoje vrednosti iz 1913. godine. Zavladala je glad, a racionalizacija hrane dovodila je do čestog nestanka namirnica koje su i onako i u nedovoljnim količinama i neredovno deljene stanovništvu u Srbiji. Međutim, najteži danak okupacije u Srbiji, odnosno Srbija je najteži danak okupacije podnela u toj politici, to je zapravo fenomen, dakle u fenomenu masovnog zatočavanja ljudi u uslovima rata. Iz okupirane Srbije, ali i sa prostora Banata, Bačke, Srema, Baranje, Bosne, Hercegovine, Like, Dalmacije, Slavonije i tako dalje, u Kazamatsku internaciju, kako smo rekli, desetina koncentracionih logora u Austro-Ugarskoj, Mauthausen, Arad, Indrihovice, Nežider, Veliki Meder i tako dalje. Neki od tih logora se danas nalaze u Češkoj, neki u Slovačkoj, neki u Rumuniji, znamo za Arad, on je nama ovde u Novom Sadu možda i najpoznatiji. Tamo je u te logore odvedeno 200.000 talaca, od kojih je 150.000 bilo vojnika, dakle ratnih zarobljenika, a 50.000 civila, i to oba pola i svih uzrasta. Od beba starih nekoliko sati do staraca u 10. deceniji života. Dakle, staraca od 90 i više godina. Od pomenutog broja, znači od ovoga broja, od tih 200.000 ljudi, od posledica bolesti ili nehumanih uslova koji su vladali u kazamatima, ubijeno je ili umrlo 70.000 ljudi. Dakle, 70.000 pritvorenika, to je talaca, u austrougarskim kazamatima. Od toga 50.000 su bili vojnici, a 20.000 civili, i tu ubrajamo i 20% srpske dece od tog broja. U bugarskim koncentracionim logorima bilo je zatočeno preko 100.000 Srba, a od tog broja stradalo je 47.000 ljudi, isto umrlo ili ubijeno. Dakle, ukupno je u svim tim koncentracionim logorima širom zemalja centralnih sila stradalo blizu 120.000 srpskih žrtava. Moramo priznati da u Austriji i u Češkoj i u Slovačkoj postoje obeležja tim stratištima, tim srpskim stratištima. Nisu baš svuda vidno istaknuti, ne kažem da se o tome nešto često govori, ne kažem da se o tim koncentracionim logorima za Srbe iz Prvog svetskog rata nešto puno govori na univerzitetima i u školama, ili u Austriji, ili u Nemačkoj, ili u Mađarskoj, ali ipak obeleže postoje. Dok u Bugarskoj, na primjer, ni dan danas ne postoji ni jedno obeleže koje bi podsjećalo na sudbinu preko 100.000, kažem, srpskih talaca, od kojih je polovina poubijana ili pomrla. Dakle, ne postoji ni jedno obeleže koje bi podsjećalo današnje generacije na večnu sramotu njihovih predaka. Naprimer, u Aradu, pomenuo sam ga, to je tvrđava, je li, Arad, tu je pomrlo isto ili ubijeno 4000 srpskih zatočenika. Do nedavno nije postojalo isto ni jedno obeležje na te dane, ni jedno podsjećanje na te dane, zvanično obrazloženje. Nije Rumunija bila protiv toga da se podigne bilo kako obeleže. Ali je stvar u tome što poslednjih godina Arad je u stvari, jedan deo te tvrđave je u stvari NATO vojna baza. Pa se tu nalaze i nemački vojnici, nalaze se i mađarski, i procena je bila komande te NATO baze da ne bi bilo baš zgodno podizati sad tu neko obeležje koje bi podsjetilo Nemačku ili Mađarsku ili ne znam koju vojsku, Tursku, na to šta se dešavalo u Aradskom koncentracionom logoru. Ukupno, tokom Prvog svetskog rata, kroz internaciju, dakle kroz te koncentracione logore je prošlo preko 300.000 Srba. Njihova jedina nada u tim danima zatočeništva je bila da se desi čudo, da nas Bog sve pogleda i da pobedi srpsko oružje ili savezničko oružje. I to je bilo jedini, u stvari to je jedino nešto što je moglo njima pomoći, nešto što ih je jedino moglo izbaviti iz te situacije u kojoj su se našli. I zaista, prvi dah te pobede ih je ozario na stradalnoj kapiji Slobode, to jest na najvišem vrhu planine Niđe, Kajmakčalanu, svega nekoliko meseci po uopšte dolasku vojske mrtvih, vojske skeleta u Grčku iz albanske Golgote. Dakle, svega nekoliko meseci kasnije ta vojska, vaskrsla vojska, živih, a ne mrtvih, ostvarila je nezapamćenu, nezabeleženu pobedu u tim uslovima i donela makar taj dah slobode i za neporobljeno roblje u Srbiji i u kazamatima širom zemalja centralnih sila. Nakon dvomesečne, dakle, obuke, početkom jula 1916. godine, srpski vojnici su zaposlili svoj sektor fronta na Solunskom frontu. Moramo da kažemo da su uz tešku muku srpski političari, to je srpska vlada i srpski oficiri, srpski generalštab, vrhovna komanda, da su s teškom mukom se uopšte izborili bili da Srbi dobiju svoj sektor na Solunskom frontu. I time je naravno izbegnuto bilo da srpski vojnici da budu raštrkani po raznim jedinicama i po raznim sektorima na Balkanskom frontu. Vojska Srbije je zaposela položaje na teško pristupačnim Moglinskim planinama, koji su u stvari tada predstavljale međudržavnu granicu između Kraljevine Srbije i Kraljevine Grčke. Ne trebamo posebno ni da se osvrćemo, odnosno ne trebamo mnogo da zamišljamo šta se nalazilo u srcima srpskih vojnika kada su se našli praktično na pragu otadžbine. Više ih stvarno ništa nije moglo zaustaviti. I prvi veliki oružani sukob dogodio se 15. jula 1916. godine i to je bila takozvana Gorničevska bitka, koja se završila srpskim porazom. Naime, Bugari su izvršili taj snažan napad na području Gorničeva, smatrajući da se najslabiji pojas Solunskog fronta nalazi upravo u srpskom sektoru, jer su oni smatrali da su Srbi, što se tiče svoje celokupne istorije kao naroda, završili, da su završili svoje postojanje, a kamoli da postoji i dalje njihova ozbiljna vojska, da ozbiljno postoji njihova vojska. Zato su oni udarili na srpski sektor i zaista u tom prvom naletu, odnosno u toj prvoj bici na Moglinskim planinama, to jest na Kajmakčalanu, Srbi su bitku završili porazom. Međutim, srpska vojska se brzo reorganizovala i 10. septembra je već nastupila srpska kontraofanziva, kada su oni uspeli da vrate jedno važno strateško mesto Lerin, odakle su nastavili dalje da nastupaju operativno da nastupaju prema vrhu planine Niđe, dakle čuvenom Kajmakčalanu, na 2522 metra nadmorske visine. Uopšte, bugarske namere na Solunskom frontu u tom trenutku bile su da osujete planove Antante, da osujete planove saveznika, koji su nameravali da svojim operativnim akcijama preko neprijateljski, dakle preko rovova i linija centralnih sila, uvuku Rumuniju u rat. Da bi to sprečili, bukvalno Nemci i Austrougari su gurnuli bugarske snage u ofanzivu i to se, kažem, prvo u Gorničevskoj bitci odigralo na taj način na koji se odigralo. Srbi su izgubili tu bitku, odnosno bili su u njoj poraženi, ali sada dolazi do tog centralnog dela, odnosno do najvažnijega perioda u povesnici Kajmakčalanske bitke. Bugarskim snagama Kajmakčalan je predstavljao jednu izuzetno važnu stratešku tačku ili strateško-prirodnu tačku. To je bila zapravo za njih najvažnija karaula odbrane. Jer je tuda je prolazio put u Srbiju, put na Balkan, put u Srednju Evropu. Saveznici nigde drugo nisu mogli, pogotovo ne Srbi, nisu mogli proći do Srbije, nego upravo tu. A sa druge, to je u tom vojno-strateškom pogledu i donekle u političkom pogledu, dakle da, Kajmakčalan je za njih za Bugare bio mesto od izuzetne važnosti, ali čak i u ideološkom pogledu. Kajmakčalan je za njih predstavljao neosvojivi Borisov grad. Oni su smatrali da je car Boris tu imao svoju prestonicu i to je bila njihova, kako da kažem, najdalja tačka njihovih idejno-ideoloških i političkih, a zapravo veliko-bugarskih i hegemonističkih svetonazora o tome kako Bugarska treba da izgleda, odnosno u kojim granicama ona treba da postoji. Čisto da pomenemo, dakle, preko Moglenskih planina, preko Kajmakčalana išla je granica Bugarske prema odredbama San Stefanskog mira iz 1878. godine i to je taj nedosanjani san i današnjeg ekstremnog, radikalnog dela bugarske političke scene o velikoj Bugarskoj. Preko Kajmakčalana, to smo već rekli, preko te kote 2521, odnosno preko tog Kajmakčalanskog visa, ali i susednih bregova, Siva stena, Starkov grob, Starkov zub, Floka, Kočobe i tako dalje, Srbi su krenuli da nastupaju. Dakle, preko tih visova, preko tih bregova i preko te kote 2521. i odmah su se sudarili sa teško utvrđenim Borisovim gradom. On je bio utvrđen sa 2 reda rovova i 3 reda bodljikavih žica. 12. Septembra je krenula opšta ofanziva na te rovove. 16. septembra srpske snage su uspele da probiju prvu liniju rovova, da osvoje taj 1. red rovova i uopšte u toku Kajmakčalanske bitke najviše žrtava su podnela je 5., 6. i 17. puk Drinske divizije 3. armije, uz takođe i Dunavsku diviziju, i oni su već 18. septembra pomislili da su osvojili Kajmakčalan, jer su uspeli da zauzmu i 2. red rovova. Stvarno, pobeda je izgledala vrlo blizu, ali već nekoliko meseci, a posebno tih nekoliko dana, Srbi su se do krajnjih granica iscrpljivali u borbama. Jer to nisu bile uobičajene borbe, čak ni uobičajene borbe za Prvi svetski rat. Retko se tu na Kajmakčalanu čuo zvuk puščanog zrna i ispaljivanja puščanog zrna. I retko se tu čulo vatreno oružje, osim kada bi ponekad odjeknula neka eksplozivna naprava u smislu ručne granate, bombe. Samo se čuo sudar sečiva sa ljudskim mesom. Jer tu su se vodile teške borbe prsa u prsa. Jer to stalno naglašavam i stalno namerno ponavljam, to je jedini bio put kuda je srpska vojska mogla proći. Toliko je to za njih bilo važno. I nikakvi rovovi i nikakve bodljikave žice njih nisu u tome mogli sprečiti. Ali Kajmakčalan je već u tom trenutku, već oko 20. septembra, postao prava industrija smrti. 26. septembra potpuno desetkovani pukovi Drinske divizije i Dunavske divizije 3. armije morali su da se povuku. I povukli su se na početne položaje i Bugari su uspeli da ih potisnu. Uspeli su ponovo da ovladaju Kajmakčalanom, da ovladaju tim visovima. Iscrpljenost, iznemoglost, jeli, od neprekidnog vojevanja, neprekidne borbe i masovno umiranje doveli su jednostavno do tog povlačenja. Ali, nakon 2 dana, 28. septembra, na mesto desetkovanog 4. pešadijskog užičkog puka Stefana Nemanja, koji je, kažem, bio desetkovan i iscrpljen i povučen, na njegovo mesto stupa dobrovoljački odred, čuveni dobrovoljački, već pominjani odred vojvode Vuka. I posle artiljerijske pripreme, 2 dana kasnije, posle jedne artiljerijske pripreme, od koje su dosta često stradavali i sami srpski vojnici, jer razmak između rovova, srpskih rovova i bugarskih rovova, je nekad bio na rukopad. Svega nekoliko metara. Nekad 3 do 4 metra. Nekad nije ni bilo rovova na tom, zavisi u kojoj fazi bitke. Ali 30. septembra, dakle 2 dana nakon dolaska dobrovoljačkog odreda vojvode Vuka i nakon 2 sata snažne artiljerijske pripreme, otpočeo je sveopšti juriš dobrovoljačkog odreda. Taj juriš je poveo poručnik Milivoj Dinić, crnorukaš, jel? Izuzetno veliki i hrabri srpski junak i uz poklik "Ura, napred u otadžbinu", četnički dobrovoljci su jurnuli na bugarske rovove. Nastala je prava klanica, nastala je prava ljudska klanica i čak do tada neviđene borbe prsa u prsa. Međutim, za svega neki sat vremena, nešto više od sat i po vremena, srpska vojska je uspela da potisne bugarske snage i, kažem, nekoliko meseci od uništenja srpske države i srpske vojske, ta ista uništena vojska, a vaskrsla, ponosno je razvila srpsku zastavu na vrh Kajmakčalana. Dakle, bitka na Kajmakčalanu je trajala od 12. do 30. septembra i odnela je ukupno 4600 srpskih života. Od toga 3800 žrtava je podnela samo Drinska divizija. I bugarska strana takođe izgubila je 6000 svojih vojnika, a kao kuriozitet nije na odmet da pomenemo da je upravo tog dana, upravo 30. septembra, srpska ratna avijacija je po prvi put na Solunskom frontu izvršila jedan borbeni zadatak i bombardovala Sofiju. I to je uradio, meni se čini da je on bio kapetan, Branko Naumović, naravno pod rukovodstvom svojih francuskih kolega, ali jeste jedan kuriozitet i to je bio inače odgovor na neko prethodno bugarsko bombardovanje Soluna. Ali svejedno, zaista lep uspeh srpske ratne avijacije u Prvom svetskom ratu. Dakle, Kajmakčalan je za proces očuvanja srpskog nacionalnog identiteta i to je i više od jednog simbola. To je i više od jedne bitke, više od same bitke. Taj osvajanje vrha Niđe, taj vrh Niđe, taj Kajmakčalan, pa to je bila zapravo srpska Sinajska gora. To je bila Sinajska gora srpskog preporoda i zalog jedne apsolutne pobede, kasnijeg oslobođenja i ujedinjenja vaskolijskog srpstva. Ali dok tog se nije dogodilo, već nekoliko dana kasnije, 2. oktobra, reorganizovane bugarske snage su se čvrsto utvrdile na susednom visu Siva stena. I to opet sa više redova rovova i bodljikavih žica i uprkos gustoj magli, i po gustoj magli. 2. oktobra ujutro ovaj isti dobrovoljački odred je izvršio novi juriš na bugarske rovove, na bugarske položaje i tom prilikom je za svega pola sata poginulo 180 četničkih dobrovoljaca. Kad se malo magla podigla, preostali, preživeli četnički dobrovoljci dobrovoljačkog odreda su nanovo jurnuli na bodljikave žice i golim rukama ih kidali, ne bili se dokopali bugarskih rovova. 1/3 njih je i ostala mrtva na tim žicama. Ogorčene i neprekidne borbe trajale su na tom sektoru Solunskog fronta, dakle, oko Bitolja, sve do decembra meseca. I u tim borbama je, dakle, do kraja 1916. godine iz stroja je izbačeno 28.000 srpskih vojnika, što poginuli, što ranili. I tako da je početak sledeće godine srpska vojska na tom sektoru dočekala u brojnom, da je početak godine, početak 1917. godine dočekala u brojnom stanju od 35.000 bajoneta. Sam dobrovoljački odred je teško stradao, više od 2/3 njihovih pripadnika je poginulo. Pre Kajmakčalanske bitke bilo ih je 2200, a decembar mesec 1916. godine dočekalo je svega njih 450 u životu, dakle svega 450 preživelih i sam vojvoda Vuk je nažalost poginuo 29. novembra 1916. godine u bici za Gruniški vis i nakon toga je taj odred i rasformiran. Nakon bitke na Crnoj reci kod Bitolja 19. novembra 1916. godine Bitolj je oslobođen i taj drugi po veličini grad u ondašnjoj Kraljevini Srbiji je bio prvi zapravo slobodni grad nakon okupacije Srbije, nakon poraza iz 1915. godine, ali u stvari to je bio i prvi kapitalizovani rezultat pobede na Kajmakčalanu. I zaista Kajmakčalan je omogućio jednu stabilizaciju fronta, koji se i ustalio neki 5 km severno iznad Bitolja, i u tom stanju će taj front i ostati sve do proboja septembra 1918. godine, o čemu će moj uvaženi kolega na narednoj tribini 20. decembra u 18 časova nešto više govoriti. Dakle, to što su napravili naši preci tada, na Kajmakčalanu i tokom albanske Golgote, stvorilo je, ja mislim, jedan neprolazni dug. Neprolazni dug pokolenjima, nama, svima, pokolenjima srpskih potomaka iz ovog herojskog doba srpske povesti. I taj dug je ostao zapisan u memoarima, u ratnim dnevnicima preživelih, ostao je ovekovečeni na potresnim fotografijama, neke od njih ste, mi ćemo ih sigurno sada proći, ostao je ovekovečeni na potresnim fotografijama preživelih iz 1916. godine. On je takođe, taj dug je i jedna trajna uspomena u muzičkim notama kompozicija čuveni koje su tada nastale, sećamo se Tamo daleko, sećamo se Marša na Drinu, sećamo se i Plave grobnice. Ali ja mislim da i Kajmakčalan, i Solunski front, i ratna 1916. godina, i srpska Golgota preko Albanije, da ona taj živi damar u srcu svih nas podstiče i danas, zato što mi taj dug istinski osjećamo, ali ga i ne vraćamo. A kako mi da vratimo taj dug? Tako što ćemo čuvati ovo što vidite, nadam se da vidite svi dobro, tako što ćemo čuvati ovo što vidite trenutno na platnu. Dakle, kako mi ovo sve znamo? Pa upravo je neko tokom rata nešto zapisivao, nešto fotografisao, nešto upamtio, ispričao, napisao knjigu o tome. Sve se to danas, ti artefakti prošlosti iz Prvog svetskog rata, danas mi njih čuvamo u arhivskim depojima, muzejskim, bibliotečkim zbirkama i fondovima brojnih naših ustanova kulture srpskog naroda, i sve te ustanove kulture imaju i zakonsku obavezu da neprestano čuvaju i da, dakle, sprovode mere zaštite nad ovim kulturnim dobrima, ali najbolji način pamćenja onoga zbog čega mi, onih dana, zbog kojih mi danas i postojimo, jeste prezentovanje ove konkretno arhivske građe, ali može biti i muzejska i bibliotečka, ponavljam, i raznih drugih vrsta. Dakle, najbolji način čuvanja, sećanja i vraćanja tog duga jeste ukoliko prezentujemo, pre toga sačuvamo, pre toga zaštitimo, a onda i javnosti prezentujemo ovo što su nam preci u amanet ostavili. Mislim da je to jedini zalog našeg opstanka, a i zalog našeg nacionalnog identiteta. Jer uz svetosavsku misao, uz kosovski zavet, mislim da je Prvi svetski rat, srpska Golgota, krv, Vido i Kajmakčalan, kao i proboj Solunskog fronta i Cer i Kolubara, dakle, veliki rat, srpski veliki rat u celini, mislim da je jednako zalog našeg nacionalnog identiteta i našeg identitetskog karaktera srpskog naroda, ali i svih građana, svih nacionalnosti koji žive na ovom prostoru. E, to je ono što trebamo da čuvamo. I umesto zahvalnice, što ste me saslušali večeras, ja ću vas samo pozvati da na trenutak ustuknemo. Jer taj trenutak je za naše pretke bio večnost, to jest pretvorio se u večnost, a zbog te večnosti mi danas imamo i budućnost. Ja vam se zahvaljujem svima i samo da kažem da ovo što vidimo na platnu, to je uglavnom, dakle, uglavnom su predmeti arhivske građe iz rukopisnog odeljenja Matice Srpske. I tu, kao što vidimo, nalaze se i fotografije solunskih i dobrovoljaca, solunskih srpskih vojnika na Solunu. Ovde vidimo kralja i kraljicu kako odvajaju poštu za Itinliku 1922. godine. Ove oznake koje vidite, ROMS, pa onda rimski brojevi, to su zapravo signature pod kojim arhivisti i zaposleni u rukopisnom odeljenju čuvaju tu arhivsku građu. Ovde, naravno, jedna počast oslobodiocima, kralju Aleksandru i kralju, regentu Aleksandru i kralju Petru. Opet portretna fotografija Aleksandra Karađorđevića iz tih dana, kralj Petar i tako dalje i tako dalje. E da, ovo je susret nemačkog cara Wilhelma i bugarskog kralja Ferdinanda u Nišu 1916. godine. Takođe nekoliko tih fotografija su nastale tom prilikom, a videli smo, kasnije će ovaj slajd prezentacije će doći i do fotografije koja prikazuje i bitku na Kajmakčalanu. Ovo je nemački zarobljenik koji je prošao Golgotu zajedno sa Srbima, jer srpske snage su preko Albanije vodile i nekih 20.000 zarobljenika, još iz pobedonosne ratne 1914. godine. Ovo je, malo pre smo videli jednog novosađenog dobrovoljca sa Salajke, Stevana Grčića. Ovo je čovek Vasa Iškićević, držali smo mi ovde predavanje i o njemu, zvanični fotograf pri vrhovnoj komandi, komandi Prve armije, čovek koji je, nije jedini, ali je možda najviše ovekovečio događaje fotografijom i slikama, preko slika događaja iz Prvog svetskog rata. A samo da još jednom se osvrnem na Kajmakčalan, i tu završavamo. Kajmakčalan, rekao sam da je i više od jedne bitke i više od jedne priče. To je zapravo priča svakog od onih junaka koji su i ostavili živote na Kajmakčalanu, ali koji su i preživali. Nažalost, danas niko, ja mislim, ili malo ljudi zna za Mihajla, kapetana Mihajla Miku Mađarevića. To je bio jedan hrabri Valjevac koji je prošao ceo rat, i balkanske ratove, i prvi i drugi balkanski rat, i kompletan Prvi svetski rat, i Cer, i Kolubaru, i prelaz preko Albanije, i Krf, a potom i bitku na Kajmakčalanu, i kome je zbog zasluga, lično kralj Petar ga zvao telefonom da mu se zahvali, a koji je, na primjer, učinio čudo na tom Kajmakčalanu, i zbog tog čuda mi slobodno možemo da kažemo da je to bilo doba kada su ovom zemljom i samim Kajmakčalanom hodili titani. On je sam, zajedno sa svojim saborcem, drugom, uništio jedno mitraljesko gnezdo, bugarsko mitraljesko gnezdo, i to po danu, i na oči ispred regenta Aleksandra, vojvode Živojina Mišića i generala Morisa Saraja. Naime, jedno mitraljesko gnezdo je danima pravilo velike probleme, jednostavno ta čuka nije mogla da se prođe i neko je morao da uništi to mitraljesko gnezdo. U nekom trenutku na frontu tu se pojavljuju njih trojica, general Saraj, Živojin Mišić i regent Aleksandar, i gledaju, posmatraju to mitraljesko gnezdo, a ovaj Mika Mađarević, u tom trenutku, ja mislim, bio još poručnik, tad je posle tog događaja dobio kapetansko zvanje, on im prilazi, raportira i traži da on sam uništi mitraljevsko gnezdo. Nastala je polemika između njega i vojvode Mišića, koji to nije dozvolio, i onda se umešao general Saraj, koji nije ništa razumeo, ali kad su mu preveli, kad je čuo o čemu se radi, on je pomislio, pa ako ludi Srbin hoće da gine, ne gine, i on je kao komandant savezničkih snaga dao tu dozvolu da preduzme neke mere. I on, kažem, Mika Mađarević je zajedno sa jednim od svojih drugova saboraca, prvo preko jednog potoka, pa onda puzeći kroz čistinu, pa onda uzbrdo, je došao do mitraljevskog gnezda i prvo se nije ništa čulo, neko vreme mitraljevsko gnezdo nije radilo, nije se čulo nikako dejstvo bugarskih snaga i odjednom je odjeknula eksplozija i samo su videli da Mika zajedno sa tim svojim drugom se kotrlja niz tu padinu i onda trčeći prilaze trojicu zaprepašćeni ljudi, njegovih komandanata i raportira im šta je uradio. Kad je to sve video, regent Aleksandar je sa svojih grudi skinuo Karađorđevu zvezdu i stavio je na grudi Mike Mađarevića. A onda je za njim i general Saraj izjavio da bi volao da i on ima u francuskoj vojsci takve junake i svoju legiju časti, odnosno orden legije časti je skinuo sa svojih grudi isto, okačio grudi, junačke grudi Mike Mađarevića. To je zapravo bitka na Kajmakčalanu. To je to. Niko ne može danas da objasni, mislim, možemo da objasnimo, ali ne možemo negde da pojmimo šta je to gonilo i tog čoveka i sve ine ljude na neverovatnu hrabrost i, kažem, na dela dostojna divova.